Dobrodošli. U ovom videu ćete biti svedoci postavljanja s fasade na stranu kuće gdje su ulazna vrata. Ovaj deo je bio otprilike jednostavno, jeste bilo malo ukrajanja, uklapanja, sečenja i ne znam ja šta svega, ali nije bilo teško. Stajao sam na ravno, nisam morao sa pentrom nigdje, nego na merdevine, što je okej. Ali je bio pravi ugao, nisam morao da stojim na 35-45 stepeni, 90, ne znam ni ja više, bez ludi. Moja supruga, evo, farba bitolinom ovom stranu kuće, što smo juče završili. U stvari, da, juče. A ja polako krećem sa ovim daskama koje će ići oko prozora i onda ćemo ih uklapati. Ona se stvarno razgulila s ovim, posle ovoga smo promenili taktiku. Prvo smo farbali na zemlji, pa smo onda nosili gore. Jeste zeznut, prljav posao, ne znam šta da vam kažem, ali mnogo je lakše nego da se čovjek pentra i da to maže posle četka. Evo vidite, sad krećem, sve jedno krećem od ozgo, pošto se svaka naredna preklapa preko ove donje. Naravno, sve se mora izmeriti po nekome pravom pravilu, što bi rekli. 3 put meri, 1 put seci. I onda se postavlja jedna po jedna. Ja se izvinjam što ponekad ovako nešto kažem pa ponovim i ne znam nija šta. Ili ja ovo ne pišem nikakve skripte, ja ovo sada samo gledam i pričam, što bi rekli voice over. Sećam se svega, naravno. Tako da, ako nisam ono što bi rekli ko na televiziji, ja se izvinjam. Kao što ste vidjeli, laser laga mora postojati, iako je sve ravno, iako sve kako treba, mora biti sve pod kontrolom. Evo vidite koliko ona je toga već ofarbala od jutros. Stvarno sam sretan, zadivljen sa njom. Jedno po jedno, evo vidite i onaj mali alat što sam napravio i njega koristim i dalje, sva distanca bude ista, razmak bude isti, da ne nazovem distancom. Evo opet laser laga, znači sve je pod kontrolom, idemo. Šrafimo jedan po jedan. Dok ne nastavim, želim svima da se zahvalim na praćenju, na deljenju našeg kanala, na komentarima, na srcima, na lajkovima i dislajkovima. Hvala svima što ste deo nas. I stvarno sam presretan koliko je ljudi se odazvalo na našoj stranici i koliko nas ljudi gledaju. Sa svih strana sveta. Dobijamo poruke iz Australije, iz Amerike, iz Kanade, nismo nikog iz Kine, Japana, iz Azije nismo nikog dobili, ali mogu vam reći da se stvarno iznenađujem da sa čitavog ostalog dela sveta dobijemo vaše poruke. Pa bih vas još jedan put zamolio, ako možete nas zapratite i podelite naš kanal ili video s nekim koga ovo možda interesuje. Pa da nastavimo. A vidite kako sam stavio one daske oko prozora i sad popunjavam ove rupe. Nisam teo da idem ravnu dasku, teo sam baš da izgleda da ima lepu fasadu. A s druge strane, sve jedna daska koja se preklopi, ona je 2,5 cm, u stvari pravi 5. Tako da, mi smo okej s tim da imamo i deblji zid. Ovaj posao je bio interesantan. Nije bio težak, stvarno sam uživao u ovom danu. Nekako je baš bilo ovako. Juče nije bilo teško, ali da vam kažem, nekako opet ovako manje daščice i to sve lakše. Nisam morao ni danu da gnjavim puno, mogao sam većinu posle sve sam odraditi. Što bi rekli, uz pomoć štapa i kanapa. Evo nastavljamo ovaj deo i hoću ovo između prozora da završim, pa onda idemo iznad. Da vam se sviđa ovakav način gradnje? Znam da neko kaže ovo je mobilna kuća, modularna, više ne znam ja kako zove, nije ni bitno. Mi je zovemo Brunara, naša koliba. Nama se tako sviđa. Ovo je naš dom, mi smo ovo ugradili i znoj, i suze, a boga mi i puno krvi. Ja se znam povrediti svaki dan, bar 3 puta. Kad nisam prsa odsekao, ne znam ni ja sam koliko puta, ali eto. Evo ovaj deo, vidite, gotovo. Eno moja dana, baš dobro napreduje, baš rastura danas, stvarno sam sretan kako brzo ona to radi. Ali da vam kažem, naduvaš se ovoga, budeš, što bi rekli, naduvan ko da si u oblacima. Ubije ti i ukus i mirisa i ukusa i ne znam ja čega svega.
ipak ovo isparava, toplo je. Evo vidite, ovdje sada stavljamo ove stranice, one će biti uspravne i podignute u ćoškovima naše kolibe. Proveravam sada da li imam dovoljnu distancu kako će da ide. Naravno, vaster vaga je pala i sad zatežem ove šrafove ovdje da mogu da nastavim. Ja moram nastaviti onu drugu stranu, mislim ovu istu stranu koju sam već krenuo danas, ali mi treba ovaj graničnik ovdje da znam koliko daleko treba da idem i da sečem dasku. Evo, i nje. Moje dana najviše volim da vidim kad se smeje. To je moja ljubav, to je moja princeza, ne princeza, izvinite, to je moja kraljica. Ništa bez nje. Koliko žena posla odradila, to je za neverovati. Što bi rekao, ludo sam zaljubljen u moju danu. Evo vidite kako završavam ovaj ćošak sada, da ne nastavljam sa izlivama nežnosti i ljubavi. Evo vidite kako će ta stranica da bude. Naravno, sve će se biti popunjeno sa silikonom i sa onom sirovom gumom, ne znam ja, silikonom, da. Vidjeli ste, pomogla mi da izmerim ovu dasku koja ide iznad vrata. Sad ću nju, naravno, da premerim, da izravnjam i da izavrnem. I onda nastavljamo dalje. Zaljubljujem se koliko smo danas uradili. U stvari, volio bi da smo skoro završili ovu stranu, ali eto, nije mi dala da završim onu zadnju dasku, pošto je već bio pao mrak. Morao sam, bukvalno zadnju daščicu sam morao da čekam za sutra. Vidite ovdje, ova daska je 5 metara dugačka. Zavezao sam kanap u omču i bacio kroz onu rupu od ozgo, na onaj otvor. I onda sam kanap probacio kroz to i onda sam zakačim dasku i podignem je s tim kanapom. Tako da imam, da mi šta drži. Neću više, nisam hteo danu da zezam, da mi ona pomaže, kaže ona stvarno ima šta da radi, ima posla. Mogu reći da mi jako nedostala u ovom danu ovdje, se nismo baš ni vidjeli puno, ona s jedne strane, a s druge strane kuće. Nekako sam naučio da smo uvijek tu zajedno, da radimo zajedno. Evo vidite kako izgleda kad je ofarbao. Kratko, ali ste vidjeli, nadam se. Evo vidite kako vežem kanap. Sad ću da uđem unutra i da povučem ovu čitavu dasku gore. I ona se ovako neka zna izaglaviti. Ali dobro je, sve ti idu rok službe. Sad nju pričvrstim iznutra, podignem je, izgleda da nisam dobro pričvrstio. I merdevine, imamo duhove, jel? Ništa, dižemo ponovo, nije to prvi put. Sad je moram fino samo ispraviti, da proverim da li je sve zategnuto da ne padne ponovo. Dugačka je 5 metara, nije lagano. Stvarno je ono teško uraditi sam. Evo vidite. I ona je isto nameštena po onom istom, s onom istom malom alatkom, da bude ista razlika, ista visina, isto sve. I naravno pod laser vagu. I dobri šrafovi. I udri rado sebe. Dana je rešila, kao što sam vam rekao ranije u videu, da će farbati daske pre nego što ćemo i dići na kuću. Biće mnogo prljaviji posao, ali će biti mnogo lakši nego da ona to farba posle. Rekla je nema šanse da će ona to moći da uradi, posebno s ove dve visoke strane. Ipak odavde gde ona stoji, ja mislim da nam je kuća nam je tu oko 3,5 metra od zemlje i onda imamo još 3 metra gore. I još 3,30 u stvari. 3,50, mislim nije ni bitno. Tako da nema šanse da smo mogli dohvatiti. Ona je rešila da to ofarbamo napred, pa da sutra dan kad krenemo ili prekosutra, taj deo kuće da već imamo spremne daske. Ja sam već izračunao koliko nam treba, ona će to ofarbati danas, pošto je već završila onaj deo. Evo sad ću ovde još jedno pokušati, vidite kako se to krivi, kao da nije 2,5 cm. Ali dugačka je. U stvari ne, ova nije 5 metara, ova je 6 metara. 5 metara su napred i pozadi od kuće. Kuća je sa ove strane 6 metara, a pozadi je 5. Tako da
Nije lako, ali da vam kažem, nije bilo ni teško. Ne mogu da kažem da sam se nešto umorio danas. Više sam se umorio što sam se penjao niz i u stepenici 100 puta nego što sam stvarno nešto uradio. Još malčice pa je gotovo. Evo vidite sad malo iz daljine kako to izgleda. Sad ću malo samo neke 2 šrafa da privrnem čisto da imam, jer mi je pravo teško držati s jednom rukom i šrafove i bušilicu i sve. Tako da onda samo malo zavrnem. Ništa ne stežem pretjerano, samo da mogu da podignem i da izmerim i onda idem sve unazad. Evo je još jedna. To je skroz do vrha. Već pada mrak. Ostala mi je ona jedna mala gore na vrhu. Rekao dana, nema šanse, idemo. Vidite, već totalni mrak. Evo je ta jedna što je ostala. Poludeo sam, jedva sam zaspao koliko sam razmišljao o njom, kad nisam ni ja normalan. Napalio se ludak da radi po svetlima, ali crkala mi ona baterija, ona je kao, pa da, baterija, što smo imali svetlo, tako da rekla žena, nema šanse, idemo, gotovo je. A i ona je izgorela čitav dan u dolnom bitulinu. Ovo će biti zadnja daska. Peć je namazala da ne bi morali krov ubogaljiti kad budemo farbali sve ostalo. Bar tu polovinu. Znači, nije samo još jedna ostala, 2 su mi ostale, srama je bilo, eto ja lažem. Evo vidite kako to izgleda na samom kraju. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Hvala vam na svemu i do sljedećeg puta, vidimo se.